O, Zdravkoni. Ne. Šta gledaš to? Darko Miličić psuje sudiju. Najveći car na svijetu. Brat. Nemaš tim sudijama drugačije, ja sam probao 2 puta, međutim. Nego, jesi ti brio danas? Beta ti ja izgledam koja se brijem, imam bukvalno 6 godina u faci. Mislim dole, ili se briješ dole, valjda nemaš 6 godina. Si obrio danas? Kako je to pitanje uopšte sad? Nema stvarno smisla, Zdravko, ja sam bio tamo sad da se kupam. Ima dlaka ko Vuka Draškovića da si šišao između nogu. Nije baš Vuk Drašković, mislim možda Lazar Krstić, a Vuk Drašković baš nije. Ne bi ja sad ulazio u to je Lazar ili Vuk, ali mislim dole ima dlaka ko u frizerskom salonu dole na podu. Ja ušao da operem leđa, dok sam stigao tu do pola leđa, ono se diglo, sve začepilo, plivaju one dlake ko mrtvi s Titanika. Ajde, ne seri, brate, nije uopšte. Što si ti uopšte, ako hoćeš da se otarasiš toga, onda lepo uzmi, skupi u kesu, prodaj ljudima, da pune one jastuke time, zaradi koji dinar, donesi u kuću da i ja malo budem srećan, da i meni svane. Šta to može, no? Kako ne može, ima na banderama. Ima na banderama. Što mi ranije to nisi rekao, jebate, sad mi kažeš, mogu sam biti bogato sad. Voli tebe, ti briješ, a ne brineš. Pa ne znam. A što si ti uopšte sad briješ kad ovako promenljivo napalju i duva? Ja ne volim bre, meni sve između nogu, onda duva, a ja ostavim malo onako ko Lazar Angelov, onako sredim. Vjerojatno treba s neko malom da se vidim. Aha, je li to ta mala? Ko u filmovima kad pričaju nekom onda tako, ne vesti šta da. Evo nešto sedim. Šta kažeš, na Borisa Režaka večeras, a? Koliko to para? Pare za 500 dinara. 500 dinara za Režaka. Pa ne, ne znam da li ću moći, stvarno ne znam. Nije zbog para, nego... Boli te noga. Boli me noga. Od čega me boli noga? Pa loše si hodao. Loše sam hodao. Loše si hodao. Zašto sam... Zima jebi ga. Zima na polju. Pa da, pa ne... Ajde, javim ti se noga ako mi se oporavi, ja... Čućemo se, važi? Ajde, ćao. Brate, stvarno. Šta, brate, stvarno? Jesi ti bacio te dlake? Gde ću da to pipam prstima, šutno nogom, skupilo se u klupko, još ti onako riđe ko onaj Pikachu, šutno sam pored WC šolje da niko ne dira. Pa nemaš ti broj od tog lika? Imam broj, rekao sam ti, ja sam uzeo s bandere. Ajde, zovi. Sad ću ti naći. Borko dlake. Moj Borko. Ispašće da ga zovem sam kad nešto treba. Neće se ljutiti. Alo! To gospodin Borko dlake. Dobro, Borko, prezime imaš. Pa ja bi da to ti otkupiš, jel možeš ti to da uzmeš? Koliko pa? Čekaj, koliko ima? Ima 400 grama. Riđe i crno i mešano. Svega? Znači, to je 400 dinara. Brate, to je malo. Dobro, ajde... Aha, dobro, ima i više. Ima, boga mi. Dobro. Ajde, daću ti adresu sad u SMS-u. Ajde. Bit će i za VIP ložu za Režak. Provešćemo se, Ti sa srećom, ja na to ne idem.